Šta smeš, Stefane? Stefan i Marko Osmačić ne deli honorari zbog ovoga. A mi vas pitali za tebe, pa se smejte svojoj kući. Znači, meni... Šta je smešao, Marko? Pa nije, ja smiju zbog Dejana, ali... Pravo si, poštujem. Ljudi moji, ja na sam, ne više nemam snage i prekidam, meni govore dalje, dalje, ja molim za dalje, vi mene niko ne, za suvu šljivu ne. Pa šta je vama? Još se smeješ? I sad bi otišao odavde, ne, ali neću. Pitanje za mi, i nedeljih honorar Alex. Mimas, pitanje za tebe. Zar stvarno misliš da bi neko tu bio sa tobom posle gruje, kada si ga tako zavela i ubedila da ga voliš, a sve si ga lagala? Dobroveče, Milane, dobroveče, sam gledala. Jako ste izdenirali, znači sam se tresa. Vidim da si... Samo prekini ti, molim te. Pa, Milane, nisam ništa lagala, ja tog dečka iskreno volim. Mislim da ja ne bi bila ovde ni sa jednim drugim u kući. A sad, da li mislim da li bi neko bio sa mnom? Pa ne znam, ne interesuje me da li bi neko bio. I nisam lagala ništa što se tiče našeg odnosa, ništa nisam slagala. Da sam iskrena. Može. Vidimo da je dokazala to i pokazala to ono što je ona Milane, borba. Milane, on sad meni dobacuje tu nešto priča celo vreme tu u bradu zato što je vidio da ja tu nešto komuniciram s Dinom. Nemoj ti sad pre mene da pričaš. Ne, ne. Znaš o čemu se radi? Neko ko te naziva kurvom, ono sve što je malo pre nabrajao Marko Đedović, što sam ja prečutao ovde, nisam teo ništa da pričam. Neko ko te naziva, tako kako sam rekao, neko ko te naziva metlom, neko ko te naziva rugobom, ko meni kaže jebaću ti mimu, ko ovo, ko ono, ti posle tri dana, posle ove teme, se smeješ s njim, cerekaš se s njim, smeješ se s njim, pričaš s njim. Pa tu sve govori. Ja kažem, to ono što sam malo pre rekao Mikio, pustit ću je skroz, ja sam završio s njom. Ovde nisam još, ali treba će mi vremena, ja priznam, ne mogu da lažem preko noći kao sve mi prošlo. Ali ja sam završio s njom, puštam je da se sama sebi usere i sve ovo što su oni meni pričali da ja treba da joj govorim, to će joj posle drugi govoriti. Milane, on je mene... Kad pokaže svoje pravo lice... Milane, koga ti veruje posle ovoga kad si čoveka tako slagala? Milane, on je mene zamolio samo jednu stvar da posle, da ne provociram ga s ostalim muškarcima. Ja iskreno nisam njega sad ni provocirala sa Dinom. Ja sam jednostavno tu sedim u komentarišemo. Ti sebe ponižavaš, ne provociraš me više. Ti sebe ponižavaš. Ali šta, ti meni postaješ smešna. Zato što sebe ponižavaš. Da, ja te mi sad postavim smiješa zato što ja pišu, što ti sad video da ja pričam. Ma može, ja kažem samo sebe ponižava. To je isto kao kad je dan posle raskida, ona prolazi ovde, u stvari, tamo na krevetu se... Kada se ovdje prekinu, ovo prizna prvi, jedini ovdje, nije prestao emocija, on prizna ima emocija. Ja priznajem, naravno. Treba će mi neko vreme, Milane. Ostalo onda jebu sa strane, kad mi se mi obezi. Ovo je realnije poštenje iz ove strane. Treba će mi neko vreme da mene to prođe, ali ovim njenim postupcima mi pomaže u tome da mi se sve više i više zgadi, sebe ponižava. Tu se guzi, golo dupe, izbacuje dan posle raskida ili dva. On meni dalje zamera što ja pričam sa drugim muškarcima u kući, to je jedini problem. Ne, nego sa onim koji su te najgore ponizili, što sebe ponižavaš. Ništa protiv njega lično. Ti sebe time ponižavaš. Šta sam ti rekao za Dejan? Pa šta ja treba kad on mene nešto pita da čutim? Šta sam ti rekao za Zolu, za Mateju, za Karića, za Miću, ima tu brdo momaka koji nikad nisu ponizili, niti ružno rekli, niti nazivali kurvom. Ma pusti sada ko je kurva, ko nije, mene zanima. S takvim opcima. Da li će iko biti s tobom posle ovoga što si uradila? Zavela oženjenog čoveka. Ponižava se samo sve dalje. Ubedila ga da ga voliš. Da ustane da prizna da je s tobom u vezi zvanično. A sve si ga lagala. Pa nisam lagala, odgovorila sam. Ja nisam ništa lagala. Ti si ustala pre 4 dana ili 5 i rekla ovde, ja ovog čoveka volim, ja ću učiniti sve za njega. Kaže, ja ću se borim za njega. Ja sam rekla. Što si ti učinila? Što si ti učinila i što si se borila? Za njega sam spremna na sve, da uradim sve. Tako? Za sve. I za sve. Borit ću se za njega ovo. I odjedno sam to mortal. Pogledao se kred madu, gaj bo mogu kraj. Čim jesi ti pokazala to? Sve kontra. Tako je. Da ćeš se boriti za njega, da ćeš sve uraditi. Marko, nisam vas kazio, nego sam se zavirao. Borili bez ikakvog pritiska, vi niste imali ikakav problem i za 2 dana se sve preokrenulo. To je pitanje. Najlakše rečima volim nekog, ti nisi pokazala ništa. I posle raskida ti ideš, radiš te sve stvari koje njemu smetaju. Pre 4-5 dana. Jesi ti rekla pre 5 dana, ja ti postavljam pitanje. Ja ću za ovog čovjeka sve da učinim. Ja ću za njega se borim.
Pa ko? Ti zajebavaš me? Rekla si i decu bi mu čuvala. Kako ga samo na bolje radi ovakve stvari? Nekog drugog, a sebe nastavlja... Čekajte, ljudi! A tek ćeš se poniziti. Ana, Filip car, Bane Čolak. Ne vidimo cara. Tiše! Najbolji prijatelj, jedini prijatelj ovdje. Mima, rekla si decu bi mu čuvala. Pa jesam, sve i tako ga šuteš kad je ostavio, kad ga je žel... Mima, želim da ti kaže, ga pošte, da ne piša sa timo poslije dana koji te vrijeđio, to je sve problema. Znam, on to meni... On meni... Što to mi daješ pitanje? Znaš s kim ja smem u kući da pričam? Ko? To su Matija, Matija, to si ti i to i eto dole, to je to. Ni s tobom ne. Pa, i s tobom ne. Ajde, beži. Ponižava se nas. Ja mislim da nju za tebe boli duboko. Kurac. Pa to je iz priloženosti. To je iz priloženosti. Došlo ja tako. Ko bi bilo? Ko što ja tako izgledam? Ko što tebe boli? Ja mogu da se ponašam kako ja hoću. To što ja osjećam u sebi. Kad ti iskreno kažeš. Kad on dečko iskreno ovo kaže. To što priča sa mnom. Ja sam tu kao da ga podjebao. Ovo je sad rekao. To nisam rekao. Ovo laži. Odpaljujem tako nešto. Nešto nešto. Nastavi da se ponižavaš. Ja te neću vrediti. Ti samu sebe vređaš dovoljno. Ja te neću vrediti. Shvati. Kao što tebe boli kura za tvoju nijenu suprugu, tako nju duboko boli kura za tene. Bravo, mi će. E, pogleda sada kako tvoje ženi. Pogleda sada kako je njoj, kad si nju ponižavao, kad si ti prišao po njoj. E, pogleda sada kako je tebe. Ja sam i ustao i rekao da meni to i treba da se deša što sam ja uradio za njoj. A to ne opravdava da to radiš. To je realno. To je realno. Meni treba ovo da se desi. Ne opravdava. Samo kažem, trebalo je ovo da mi se desi. Ja sam zaslužio ovo. Ovo što zradio se ovdje, sad se sada skao. Jesam, zaslužio sam. Pravo si. Apsolutno si pravo. Zaslužio sam. Pa priznajem, šta sad? Nemoj da pobegnem od toga. Pustiš je, kažem samo, puštam je da ona sam u sebe vređa i ponižava. Ja je neću vređati i ponižavati. Neka sam u sebe ponizi. Isto te tako u moj sam. Ako ne voli ženu, ne može da živi. Nemoj da žena živi u zamu. Samo da radi. To je stvarno istina, to je moje mišljenje. Povlači ti nedelji zbog ovoga. Hvala Milane. Stvarno, želela je da ispadne riba, da ispadne bitna, koja nam srušila nečiji brak ovde i sada ga šutira kao najgoru krpu. Ti si dečko debil. Šta si ti izgubio, zbog čega, zbog koga? To nije istina. Jeste, Boga mi ima, kako nije? Samo još jedna stvar. Moram neke činjenice koje sam primetio isto da iznesem. Milane, vrlo zanimljivo nešto. Kad je dobila ono što je htela, ona je svoj posao uradila i to je to. Milane, to su gluposti. I to niko ne može pokazati. Pa to tako pokazala, to je to. Tako je. Tako je, Ana. Tako je, Ana. Ona ništa drugo od toga nije pokazala. Ona pokazuje to što vi pričate. Ja ne tvrdim da je tako, ali ona je to pokazala. Ajde, molim te. Još jedna stvar, vrlo bitna. Sad ću ti reći nešto. Šta sam primetio? Dok je Maja bila tu, ona se približila Maji. Maja uvek dobijala teme ovde. Ona se približila Maji i družila se s Majom. Evo sad je vidimo, druži se s Dalilom. Pritom, svaki put kada je neka tema vezana za nas, pitanje za nas, ja sam taj kome ono bukvalno nije ni dobro, pre sam i govorio, ne bih volio da dobijem nikakva pitanja, samo da nemam taj pritisak. Ona je ta koja odmah ide osmeh čim dobije pitanje. Više ljudi! I čim bude naša tema. Tako da sve ono vezano za... Kad god treba nešto da kažem, ja ustanem i čutim. Sve ono vezano za reality, što spominjete, sve to potvrđuje. Pitanje kaže za Mimas. Kakav si ti, devojko, odron od čoveka? 3 meseca se muvaš i uvukla si se čoveku u krevet. On sve ostavi u životu i ti posle seksa ga ostaviš jadnice jadna.